Sedite, mislim, ne, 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 sedite što da bi izađeš, da ne čekaš mene da, da možeš onda bi izađeš. To bi pazar 87, da biš 80 utiscima Kličić. Loša utakmica za nas, imali smo energije, ali bez razmišljenja nikako, maltene kroz celu utakmicu. Mašili smo otvorene šuteve, puštali, nismo ni trčali nazad. Čestitke protivničkoj ekipi i idemo, gledamo na sledeću utakmicu kući. Hvala. Gospodine Jovičić, izvolite vaše impresije. Pre svega, dobroveče. Čestitam, čestitam ekipi Novog Pazara na, na više nego zasluženoj pobedi. Izvinjavam se unapred ako mi bude malo, malo zaplitao jezik. Jer sad kad mi nije eksplodirao mozak, valjda će biti dobro sve. Znači, ovo što, što sam ja video danas od mojih igrača, to je stvarno za rubriku, verovali ili ne. Znači, to je nešto nevjerojatno. Sad mi možemo naravno tražimo opravdanje, da kažemo igrali smo u sredu, utakmicu, Novi Pazar imao 7 dana za pripremu, videlo se da su dobro spremili utakmicu. Možemo da kažemo da ne znam, je Amerikanac sleteo u ponedeljak, da kako se zove, da ima, ma nije ni dva treninga ima normalna, jer su, jer ponedeljak uveč uglavnom smo ga uvodili u napad, utorak pre podne radili odmrnu, samo u petak pre, ma nije, faktički nije normalno trening imao sa ekipom. Da je Krstanović izašao iz, iz bolesti, znači kažem, hiljadu stvari možemo mi sebi da sad kažemo kao neki alibi, rezultat, nije problem ni u rezultatu, rezultat je odličan kako smo igrali. Znači, Novi Pazar je odlična ekipa, na četvrtoplasirana. Mi smo i sa ovakvom igrom, kako smo danas pokazali, sve vreme bili tu negde na do... Uglavnom između, 3, 6, 7 razlike, jednom trenutku su otišli na 10, ali to, je, to smo brzo, spustili. A meni i dalje nije jasno kako smo uopšte sa ovim što smo mi radili danas na terenu, uopšte bili u situaciji da igramo utakmicu, a da nije 20 razlike za Novi Pazar. Ja mojim igračima stvarno ne mogu zamerim ništa na, zalaganju, na energiji, ali ovolika količina gluposti, ne, ne, ja sam njima rekao na, jednoj, ja nisam odavno vidio. Ljudi koji, gledaju ovo sa strane sigurno će reći pa dobro, nije baš tako, ali znajući šta mi radimo i šta, koji su zahtjevi bili pred ovu utakmicu i u napadu i u odbrani, znači ovo je totalno ludilo bilo danas, tako da o samoj utakmici, šta, da pričamo, Amerikanac kao da nije došao na utakmicu Pritzl. Znači to je jedan od naših stvarno najboljih igrača. On je čovjek šutao 10-1 iz igre. U uvodu utakmice promašio 3 čista zicera. Svaki otvoreni šut je promašio. Konstantno je bio u nekom kontraritmu. Posle toga nije želeo ni da primi loptu više jer, kao on je, sad ovaj, pošto je takav, je karakter. Jednostavno čim, nešto ne krene kako treba on se povuče. Smiljanić to pred kraj nije mogao koš da pogodi. Znači njih dvojica to su dva, jedni od najboljih šutera u ligi. Oni su danas ostali, 14-2 su šutirali trojke. 14-2 trojke, od toga 11 puta su sigurno, 10-11 puta su sigurno bili sami, ali, bukvalno sami u hali. Ali kažem, to je, najmanji problem u odnosu na neke greške koje smo radili u odbrani, u napadu. I na kraju dođemo na 3 razlike, na 40 sekundi u kraju izađemo s timeouta. Mislim, ko može da očekuje da igrač može da uradi onakvu ludost koju radio, ovaj Amerikanac. Ovaj, jednostavno niti je bio dogovor da se pritisne lopta, niti je bio dogovor da se napravi faul, mi u bonusu napravi faul, poklonim, dva bacanja, pet razlike i gotova utakmica. Mi promašimo napad, ponovo na neku glupost i na, sekund i po do kraja Vujović koji ima 27 godina skače na glavu Nešoviću, pravi faul. Zašto to pričam, zašto je važno? Jer u nekom međusobnom skoru mi smo pobedili prvu utakmicu, 6 razlike, a danas smo izgubili 7. I to je bio neka jagodica, onako što se kaže, na torti. Danas, stvarno, ja mislim da su me šamarali moji igrači danas, da sam prošao kroz toplog zeca, mislim da bi se bolje osjećao, ali dobro, nema veze. Idemo dalje, imaćemo najzad 7 dana za trening. Danas ćemo biti najzad kompletni, ova ekipa već mjesec i po dana ne trenira normalno. Mi ovako izgledamo i zbog toga. Znači, do pre 5 dana nas je bilo po 8-9 na treninzima. Nadam se da će u sledeće nedelje povratkom i Rebića i fale da su na nas dva igrača, ali svesno Mladi Kovačević ima sutra utakmicu za, prateći tim Dinamo, a Rebić je tek izašao iz, virusa. Tako da nadam se da ćemo od ponedeljka u nekom jakom treningu sa 12 igrača brusiti formu da uklopimo što više i, ovog Johna Jordana.
u sistem tima, da mu pojačamo fizičku spremu, da može da bude i on da učestvuje agresivnije malo u nekim segmentima odbrane. I ja smatram da ćemo mi, kako liga bude odmicala, kažem, ako budemo zdravi, ako Bog da, igrati sigurno dobro kao što smo igrali veći deo ligi. Kažem, ponovo verujem da ljudima sa strane ovo nije izgledalo toliko katastrofalno na ovom rezultatu. Verujte, ovo što smo mi danas odigrali je pomračenje uma. Toliko. Sve čestitke još jednom Darku, odlična sezona i za njega i za njegov tim, odradio odličan posao. Mislim da smo i oni i mi stvarno jako prijatno iznenađenje, mislim on je prošli put pomenuo, mislim da mi imamo značajno manji budžet od Novog Pazara. Ali ponovo smo tu gde jesmo, a mislim da smo možda samo Metalac je sa manjim budžetom od nas. Kažem, ali mislim da smo napravili ponovo jedan dobar tim. Ne zaboravite, 10 novih igrača, velika je stvar. Pogledajte kakvu atmosferu ima ekipa Novog Pazara, koja je naravno zasluga i Darka, ali je zasluga i ovih igrača koji su tu već 3-4 godine, jel tako? Tu je Nomanović koji drži Slačionicu, tu je Nešović koji drži Slačionicu, tu je Islamović koji je tu već, znači imaju jezgro, neku okosnicu ekipe iz prethodnih sezona, koja drži to i koja je ove ostale igrače uvelo te, a mi smo morali, sve iz početka. Prošle godine smo ostali samo Radović i Pavićević, od toga Pavićević je igrač Crvene zvezde i oni dolaze samo na večernje treninge, tako i tu smo hendikepirani, ali kažem, eto, samo sam nabacao mnoge neke probleme koje mi imamo i zato mislim da je naš rezultat stvarno za sada stvarno pozitivan i dobar, ali ovakva utakmica, ovo je stvarno, samo smo protiv Kolubare u Lazarevcu odigrali na ovaj način, sa ovoliko gluposti. Izvinjavam se što sam bio malo duži, ali jednostavno morao sam nekom da otvorim dušu. Toliko. Prijetno. Novi Pazar 87, Tamiš 70, Novi Pazar je eto, dobio i do bolji čak i međusobno skoro od Tamiš što je bio drugi neki cilj na ovoj klinici. Simon Carter, odlična partija. Simon, tell something about this game. I feel like my team, all of my teammates, we all came together as one and try to figure out the other team's weaknesses, so I feel like that played a big role in us getting a win. Thank you. I'm sorry. No, that's okay. You said what you want. Okay, any questions for Carter? No, okay, you can go. Gotcha. This is very short. Dobro večer svima. Očekivano jedna teška utakmica, kao i uvek protiv Tamiša i protiv Bojana. Mi imamo te duele uvek interesantne. Mislim da je ovo više bilo kao šah. Danas smo mi uspeli da izađemo kao pobednici. Rekao sam momcima pre utakmice da znao sam da ne može da bude, nije bila lepa utakmica za oko, nikada i nije sa njima, to su uvek se dobro spreme obe ekipe i mislim da smo mi malo energetski bili bolji od njih, iako to skokovi ne pokazuju, ali mislim da smo defanzivno dosta dobro odgovorili na neke zadatke, pre svega na Smiljaniću i na Priclu. Videli ste kakvi su to igrači, pogotovo Smiljanić, dva puta smo ga zaboravili, posle nekog skoka on je to odmah kaznio, uveo je utakmicu u egal. To sam rekao i na uvodu za ovu utakmicu. Ovde se zahteva koncentracija 40 minuta. Znači, zahtevna utakmica, jako mora da se poštuju svi zadaci. Ako padne koncentracija, videli ste, utakmica ulazi odmah u problem. Mislim da smo vodili, reći ću samo da pogledam, 38, znači celu utakmicu smo vodili, mislim da smo zasluženo danas pobedili. Čestitam mojim igračima stvarno da smo jednu ovakvu utakmicu priveli kraju pametno, rekao bih, da smo odigrali pametno na kraju. Mislim da je tu uloga Remberta, igrača koga smo i doveli zbog toga, jeli u tim situacijama da smo sigurni na lopti kad je protivnička ekipa u nekom pritisku. On je to danas dobro odradio. Moram i Cartera da pohvalim, jer to je mlad momak koji stvarno ima oscilacije i videli ste prošlu utakmicu, Asmir je odigrao jako dobro, on igrao 10 minuta. Danas je bila obrnuta situacija, Carter je bio možda i najbolji akter ove utakmice, vidim da je imao 5 blokada i stvarno mi je drago da on
odgovara tako posle nekih loših utakmica ovako. I to je i kvalitet ove ekipe. Znači ako jedan centar prošlu utakmicu je bio možda MVP, ovaj drugi jednu utakmicu počinje jednu drugi, mislim da je to neki kvalitet. Mislim da svi igrači, ja znam da je teško sada, imamo 10 igrača. I pričam sa mojim igračima, moraju da budu strpljivi i sada više nemamo zagarantovano minute. To jeste teško, ali oni moraju da shvate da moraju mnogo da se trude i da igraju dobro da bi bili na terenu. I zato ova ekipa, zato i dižemo kvalitet ove ekipe. Znači neki momci su danas igrali slabo. Naprimjer Altin Islamović, to moram da navedem. On je jako dobro odigrao u Kragujevcu. Znači fenomenal. Danas nije bilo kako treba, odigrao je minimalno minuta. Ovaj ušao je 6 minuta, ušao u neku nervozu i samim tim mu je bila smanjena minutaža. Ja se stvarno trudim da svi momci, ovih 10 što su u rotaciji, da Jačiću fali još i ispao iz ritma. Ova korona, on je taman bio u odličnom ritmu i ispao iz ritma i sad trebamo da ga vratimo. Mikavica se vratio, mislim da izgleda jako dobro. I ovo sve drugo standardno, Ilić i Muratović, koji su već duže vreme na nekom nivou. Sad samim tim dolazi i pobeda. Ovo je 11. pobeda. Zadovoljni smo, moramo da budemo zadovoljni. Neću da pričamo o pozicijama 3-4. Mislim da to stvara pritisak igračima. Idemo utakmicu po utakmicu, sljedeća utakmica u Kraljevu. Idemo na pobedu. Pa, nek se borimo ovako, ja sam rekao i momcima. Nek igramo ovako, pa i nek izgubimo. Nemam nikakav problem. Zalaganje je bilo odlično. Pristup je bio odličan. Nemam nikakvu zamjerku, došli su i bodovi, što se kaže, pobedili smo i to je to. Ekipi Tamiša i Bojanu Jovičiću želim sve najbolje. Oni pokazuju iz godine u godinu da je to jedan stabilan, pre svega, klub. I rekao sam i u uvodu da to je ekipa protiv koje svaki napad, svaki posjed zna šta hoće. Pogotovo u napadu i odbrani također. Znači, kontroliše se svaki posjed i zato koncentracija mora da bude i na drugoj strani 40 minuta. Zato i kažem i čestitam mojim momcima, njima želim sve najbolje i svu sreću u nastavku. Te neko pitanje, to je to. Hvala vama ljudi, sedam te dostajem, te tišiku za...